Ciao, ja sam Tinky Winky i mentalno sam zaostao, ali sam i dalje cool pošto su svi moji prijatelji poremećeni. Ćao, ja sam Dipsy i ja debujem na hejtere kao moj idol Jake Paul. Ćao, ja sam Lala i ja sam najveći srenda od sviju ovih levata. Toliki sam srin da sam glasao za Vučića na X Faktoru. Ćao, ja sam Po i volim pokazivati svoje dupe i rolati se na ovom tenku. Mi smo telejebači i nemamo neprijatelje pošto smo veoma pristojni. Jeste li sigurni u to, krmače jedne? O ne, zašto si nas izdao sunce? Mislili smo da si ti naš novi Nino Rešić. Jebu vas on kolektivno, sada je vrijeme da vas spržim. Molim, kako se usuđuješ uvrijediti Ninu Rešića? Ovo je gore, nego da si mi ukrao burek. Rođak si, idemo u napad. Ha, pa nisam vam ja glup kao i ostali Turci, pa imam čepiće za uši. O ne, usro sam se. Pripremite se za vašu smrt. Ne, ako se ja pitam. Nino, koji kurac, otkud ti ovdje? Sada ću ti izvaditi te čepove. Vrijeme je da te naučim nečemu. Jednom za svagda. Udahni duboko, vidiš da te hoću. Najbolje se stvari dešavaju noću. A ne, noć znači moja smrt. Hvala ti, Nino, vječno smo ti zahvalni. Nema problema, djeco moja.